propoved o poštovanju svačijeg ubeđenja. Na pijaci života mali mravi stajahu prodavci jezika, licemeri sa pogrbljenim leđima i ropskom maskom na licu, koji skrivaše na utoljiv apetit za vlašću. Šta je danas u vas na dnevnom redu, upitah ih ja. Poštovanje svačijeg ubeđenja odgovoriše oni s licemernim osmekom, u kome beše izražena sva njihova mačija filosofija. A na čemu vi zasnivate tu šalu? Na ranije već primljenoj tački u jednakosti svih. Svi su ljudi jednaki, ubeđenje čini suštinu ljudi. Dakle, svim ubeđenjima pripada jednako poštovanje. To je, zar ne, tako očigledan silogizam bez protivrečnosti. Kao i onaj stari, svi su ljudi smrtni, Kajus je čovjek, dakle Kajus je smrtan. U tome prolažahu mimo ovaj Pix tribunal dva čoveka, koji popreko gledahu jedan na drugog. Jedan od njih reče, moje ubeđenje da su svi ljudski zakoni jedna idiotska mreža koju slobodan čovjek treba da kida sa svetim oduševljenjem. Čuši ovo prodaci jezika, licemeri, padoše na kolena, učiniše metaniju pred govornikom i jednoglasno uzviknuše, čast i poštovanje tvome ubeđenju. Tad reče drugi, ljudski su zakoni večiti protest ljudi protiv idiotizma i besavesnosti. To je moje ubeđenje. Čuši ovo prodaci jezika licemeri, padoše opet na kolena i učiniši metaniju pred govornikom uzviknuše. Čast i poštovanje i tvome ubeđenju. Tad opet reče prvi. Presudite vi sad ko nas dvojica u pravu. Da, to nam presudite, naglasi drugi. Onaj kume da poštu ubeđenje drugoga čoveka, ona je samo u pravu. Idite poštite ubeđenje jedan drugoga i bit ćete obojica u pravu. Takav sud izrekuše prodaci jezika licemeri. Kad sud bi izrečen, dva protivnika se udaljiše, oba nezadovoljni i oba gledajući jedan na drugog popreko kao i pri dolasku. Jedan od prodavaca jezika zapisioše nešto na hartiju. Kad beše gotov sa zapisivanjem, on se obrati meni, smežuravši lice, kao što se šarena gusenica smežurava u travi. Kad joj preti opasnost raspoznanja, svojim rečima obrati se ona mene. Ovo ja zapisujem ubeđenja svih ljudi koji pored nas prolaze. Mi vodimo na ime strogu statistiku svih ubeđenja. Ja mu na to ništa ne odgovorih. Ne odgovorih mu ništa iz dva razloga. Jedno što me gnev veš ispunio do grla, a drugo što moja pažnja bi privučena novom dvojicom koji se pojaviše pred sudom prodavaca jezika, licemera. Jedan reče, zakon samoodržanja jedini je moralni zakon iznad i ispod koga nema nikakvih moralnih zakona. Bezobzirnost u usrećenju sebe, to je jedan detalj toga zakona. Tako je moje ubeđenje. Po svojih reči prodaci jezika licemeri padoš u pršinu i metanisaše. Čast i poštovanje tvom ubeđenju, uzviknuše oni jednoglasno. Drugi priđe i prečeći se na prvoga reče, altruizam, milost, ljubav, požrtvovanje, jedine su reči koje se mogu dopustiti u knjigama morala. Usrećavati sebe to nije zabranjeno, ali sa svima mogućim obzirima na sreću drugih živih stvorenja. To je jedino spasonosno, jedino istinito ubeđenje. Prodaci jezika licemeri opet se saviše u polu paragraf i metanisaše s uzvikom. Čast i poštovanje i tvom ubeđenju. Tada opet reče prvi. Presudite vi sad ko nas dvojicu u pravu. Da, to nam presudite, naglasi i drugi. Ona je u pravu kume da poštu ubeđenje drugoga čoveka. Idite i poštite ubeđenje jedan drugoga i bit ćete obojica u pravu. Takav sud bi izrečen od onih koji sami sebe za sudije ljudima behu postavili. I kad sud bi izrečen, oba se protivnika udaljiše nezadovoljno mrmljajući. I opet statistika bi uvećana za dva broja. I statističar ponovo smežuravaše lice, spremajući se da mene opet oslovi. No moj gnev ga preteče, ja uzviknuh. O prodaci jezika, o licemeri, kako je život od vaše mudrosti obljutavio. Kako je teška i tesna atmosfera postala od vaše debele mudrosti za sve duhove koji su navikli na etar i svetlost.
Vidite li vi koliko nežnih duša beži iz života kojim ste vi zavladali? Zar ne čujete učestale kao nigda robce samoubica, o vi ubice s jelenim licem, zar ne čujete? Ili se samo pretvarate da ih ne čujete? O prodaci jezika, o licemeri, kad biste vi kako god ubeđenje u sebi imali i umeli ga poštovati, vi ne biste mogli govoriti o poštovanju svačijeg ubeđenja, to je svakoga ubeđenja. Bilo ono korisno ili štetno, ili pametno ili glupo, za vas su različno ubeđenja kao i različni kostimi ljudi. Čovjek u crnom kostimu nema razloga da protestuje protiv svoga bližnjega u belom kostimu. Tako i s ubeđenjima, kao i sa kostimima, mislite vi, brbljivi statističari tuđih ubeđenja. No tako nije. Poštovati sva ubeđenja znači ujednačiti sva ubeđenja. O vi ujednačitelji belog i crnog, i okruglog i šiljastog, kako vi uživate jedino u izjednačenju svega, u uravnjenju, u tabanju svega. Kad grobari zakopaju mrtvacu u glinu, tada oni govore da su mrtav čovjek i glina jednaki. No vi govorite za žive ljude da su jednaki s glinom, vi grobari živih. Iz ubeđenja, iz krvi i narava govorite da su jednaka sa ubeđenjima iz lončarske gline. Kako se može poštovati laž? Tako se pita čovjek kom istina leži na srcu i na umu. No vama to pitanje ne pada ni na um ni na srce, jer vi ste zasuli jendek između laži i istine. Uselili ste ovo dvoje pod jedan isti krov i dali im jednaka prava. Zato i propovedate sad poštovanje i laži i istine, jer za vas laž i istina nisu više dve moći u međusobnoj borbi, no dva blizanca jedne iste krave, koje se doje pod istom majkom i podojena ližu se i sunčaju u prisoju. Zašto lažete ljude licemeri jedni? Gle, vi ne poštujete nijedno njihovo ubeđenje, iako metanišete i kadite pred svakim. Gle, za vas svako ubeđenje, svako bez ubeđenje, ima jednu istu vrednost, bez vrednost. Zašto zbunjujete ljude koji traže poučenja u vas, vi samozvani učitelji? Kako se usuđujete da sedite na uzurpiranoj učiteljskoj stolici? Kad gladni, žedni, prade i ništi duhom i čisti srcem, ništa od vas ne mogu dobiti osim nesvestice. O prodaci jezika, o licemeri! Vapijući ste vi dokaz onog prokletstva koje na čovečijim rodom visi. Mali mravi, da li me čujete? Da li me razumete? Nije potrebno baš se ovo ni da razumete, jer se bojim da vam se time ne pojača mržnja prema ljudima. Desi li se pak ovo, onda ograničite vašu mržnju samo na prodavce jezika, na poštovaoce svačijeg ubeđenja, na licemere.